Ja ništa od svega toga nemam. Branislav Petrović. Imaju oni svoje fabrike. Oni imaju velike rudnike, velika dela. Zasluge medalje hipodrome. I pčele. Ja ništa od toga nemam. Oni imaju svoje udžbenike, enciklopedije i rečnike. Punovlačene komisione i stadione. Ja ništa od svega toga nemam. Imaju oni svoju religiju, imaju oni svoju metafiziku, svoje galaksije, pobednike u svoje pozorište. Imaju oni nacionalne manjine i nacionalne većine. Ja, eto, ne. Oni imaju svoje šume, imaju svoje svađe i reality programe, svoju monetu, svoju poeziju. A ja? Ja baš ništa. Ništa i ništa. I opet ništa od svega toga ne. Ne ma. Ne ema, a ma ne. Zamisli. Pa oni imaju svoje međunarodne odnose. Svoj humanizam. Svoju renesansu. Imaju svoje klubove. Svoje skupe satove, cigarete, romantične šetnje. Imaju svoje avione, svoj poljoprivredni alat, krupnu stoku, sitnu stoku, pernatu živinu. Imaju svoje insekte i šta sve još ne i šta sve još da. Imaju oni svoga ljudka, svoga dostoja, svoje neuroze, bolnice, transfuziju krvi, svoje bube i klikere, svoje datume, svoje praznike, svoje proslave. Svoje zastave, himne, svoje govornike, svoje političare, zabavnike, zabavljače, svoje laži i obmane, svoje vesti. Imaju oni svoju stalnu agendu. Ja ništa. Oni obično čitaju pred svojim.